Ajmo, momci. Čevi. Ajmo, pozdrav. Ajmo, da vam oprosti. Momci, ajde da se čujemo, slušajte ovo. Daćeš i nekom na klub. Znači, igrajte fair i korektno. Za start mogu da oprostim prigovor, ne. Ko je bolje, neka pobedi. Srećno. Ajde, bolje. Se neće zanimati ja. Thank you.
Padni! Padni! Alobe! Alobe!